pitanje za te neke ljude koji su bili vodili klub i ranije i u tom periodu, te neke odluke koje su donosili da, da se ugasi prvi tim, da ne postoji i to da se sve krene od početka. E sad ne znam, da je moglo drugačije, sigurno jeste, bilo je tako kako jeste, tako da vidjet ćemo. Jasno, ajmo da nastavimo dalje, da se dotaknemo još nekih zanimljivih klubova za koje si igrao. Radnički Zrenjanina je klub kojim si isto proveo dosta utakmica, klub, eto da kažemo, iz našeg grada, jedini preostali klub za sada, ajde vidjet ćemo, pošto imamo eto novi klub u razvoju. Kako ti deluje Radnički Zrenjanina? I ajde da krenemo već polako da pričamo i o prošloj sezoni i o nekim sezonama Radničkog u poslednjih par godina. Da. Pa to je klub u koji sam se ja, mislim, i odlazio i vraćao se više puta, da kažem tako. Nekad sam provodio kraći vremenski period, nekad duži, u zavisnosti to od dogovora sa ljudima iz kluba, ali mislim da ovaj grad zaslužuje da ima minimum treće ligaša, ali ja mislim da treba da ima i čak i prvu ligaša, da kažem. I nadam se da će se to jednom i ostvariti u skorije vreme. Što se tiče samog kluba, pa okej, ja mislim da je tu sve, da je funkcionisalo sve kako treba u samom klubu. E sad, ove poslednje sezone vidim da su se borili za opstanak, pratio sam ih jer pratim ja generalno sve te niže lige u Srbiji, vidio sam da su se borili za opstanak i da su uspjeli da se izbore, što mi je i drago na kraju krajeva, jer kažem, treba da postoji u ovom gradu, u Zrenjaninu, da stabilan fudbalski klub jedan, s obzirom to da je Proletar nekada bio veličina i to sve, ugasio se, svi znamo kako se završilo. Sad kako će dalje klub funkcionisati, to je opet sve na ljudima koji su u samom klubu i koji to sve vode. Ja se nadam da će uspeti da presaberu i to sve da urade kako treba i da vrate klub na pravi kolosek. Da, jasno, vidjet ćemo. Zrenjanin, kao što si rekao, trebao bi da ima klub. Eto, ja ovdje nekako uvek i kukam, što bi se reklo, za tim klubom, jer eto, nekad, ja kad sam bio mlađi, gledali smo ovdje Inter Toto Kup, gledali smo ovdje Zvezdu, Partizan, sada smo spali na to da bukvalno nemamo eto stabilnog srpskog ligaša, što je, kažeš, treći rang takmičenja. E sada, ako ćemo da krenemo malo, ajde, možemo slobodno da šaramo, da pređemo malo i na fudbalski klub Naftaga Selemir. Eto, jedan klub u nastajanju koji do skoro je bio u nekim nižim ligama, međutim, jako dobra energija, dobra priča. Šta nam možeš reći o tom klubu? Eto, nisi dugo tu, ali verovatno si već upoznao. Pa dobro, ja sam sad došao u taj klub relativno. Pripreme su počele pre dva dana, ja sam pre nekih dve nedelje govorio tu sa ljudima da pređem tu kod njih i prvi taj neki utisak što se tiče kluba samog i toga svega oko njega me iskreno oduševio, jer je tu oko kluba ima sigurno jedno 20-30 ljudi koji pomažu klubu, znači nije ono striktno jedan čovek koji vodi, nego ima više ljudi i vidim da se oni svi tu dobro slažu i da svako daje neki svoj doprinos klubu, što mnogo znači i samom klubu i igračima, i mislim da se oni polako dižu, da rastu. Samim tim kako idu iz rang u rang, mislim da tako raste i klub. Ne treba nigde žuriti, ušli su sad u treću ligu, to je nešto novo za ljude iz kluba, ali ne i za igrače, koje većina igrača igrala taj rang i više rangove, i mislim da su za sad sastavili sasvim dobru ekipu, samim tim što su doveli tu par pojačanja, među kojima sam i ja, i mislim da će to sve funkcionisati kako treba, da samo treba ići utakmicu po utakmicu i dobro raditi, trenirati. Ja sam rekao, samo povrede da zaobiđu igrači, da će to sve biti kako treba. Jasno, to je nekako, da kažemo, i glavni problem, pošto poenta je samo da imamo zdravi igrače. Klubovi nisu u stanju da imaju 20 kvalitetnih igrača i nekako se sve to svodi. Ajmo malo da krenemo na ta pojačanja. Dosta igrača iz Radničkog, iz Zrenjanina je došlo, da li nam možeš reći nešto o kolegama koji su pristigli u klub? Tako je, prešlo je par igrača iz Radničkog. Ja iskreno lično poznajem možda dvojicu, trojicu, ove mlađe i ne toliko, mislim, znam ih ovako iz viđanja, što se kaže, ali mislim da su to sve kvalitetni igrači i mislim da će svojim igrama i radom dosta doprineti klubu i razvoju.
Da, kluba. Jasno. Imaju neko iskustvo iz lige, prosto tu su, tu su odigrali nešto, pa će moći eto da pomognu klubu. Tako je, jer ono što je možda i ključni, da kažemo ključni izazov Naftagasa jeste ta da su prvi put sada u toj ligi i sada to su one dečije bolesti kada ti treba da preležiš nešto i zato su ti bitni ti igrači koji imaju neko iskustvo. Kako ti deluje uprava? Ajde, ja nekako to je selo pored našeg grada. Koliko ti deluje sve to ozbiljno i koliko misliš da će moći da iznesu taj neki teret, jer kreću sada možda ozbiljnija gostovanja, kreću ozbiljnije organizacije, pričali smo ovde više puta u podcastu da sada treba da se plati i obezbeđenje utakmice, da to sve sad ide na jedan viši nivo, da li ti deluje da je to sve spremno tamo? Pa što se same uprave tiče i tu ljudi oko kluba, kao što sam već rekao, ja mislim da su oni spremni za ovaj rang takmičenja i mislim da oni mogu to da iznesu. Ne verujem da bi ulazili u sve to da nisu spremni. Ja sam video i po njima, po njihovoj priči, po svemu da su bili baš zainteresovani da uđu u ovaj rang, da su to želeli mnogo i samim tim kad se to ostvarilo, mislim da su sad spremni i da će oni sve što je do njih odraditi, da će obezbediti klubu i nama i igračima da imamo sve uslove za trening i za utakmicu, sve što treba, da je ostalo nama. Mislim da mi kako budemo radili posao na terenu, da će samim tim tako rasti i klub, da će i ambicije da rastu i da će oni ispunjavati sve što bude bilo do njih. Svako, krenule su mi pripreme, mi imamo prilog sa pripremama, pa ajde da pogledamo kako je to izgledalo, kako se u stvari pripremate za ovu sezonu. Futboleri Naftagasa su juče u Ilemiru započeli pripreme za premijernu sezonu u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. Trener Vladimir Grbušić zadovoljan je i prvim treningom, a za naše gledaoce izneo je očekivanja za predstojeću sezonu. Pa dobro, posle, što kažete i sami, jedne vrlo uspešne godine, naše ambicije u ovoj novoj sezoni su pre svega da ako je moguće, postanemo jedan stabilan srpskoligaš, da budemo jedno pozitivno futbolsko, što se kaže, iznenađenje, da pokušamo sa ovim momcima, starosedeocima i ovim momcima koje smo doveli do sada, znači sa našim pojačanjima, da namistimo jednu lepu, ozbiljnu fudbalsku ekipu koja će moći da igra sa svakim u ovoj ligi. To su nam neke želje i ambicije, sad naši planovi, da li ćemo uspjeti u tome, pokušat ćemo da ćemo sve od sebe. Grbušić je pričao i o aktuelnom prelaznom roku. Pa u suštini što se tiče dolazaka, mislimo da smo završili gro, što se kaže, 90% stvari koje smo želeli. Jeste, danas imamo 25 igrača na treningu, što je sigurno jedna fenomenalna stvar za mene kao trenera i za nas kao klub. Imamo 4 igrača koja su na probi iz Novog Sada i okolnih mesta. Što se tiče završenih dolazaka, doveli smo 3 proverena igrača, Žeravicu, Čigoju i Savanovića. Isto tako doveli smo 3 mlada igrača sa relativnim iskustvom u Srpskoj ligi, Pavlova, Matkovića iz Botoša iz Vojvodinske lige i Ćušić Dragana. Tako da starosedeoci su 90% se zadržali svi, otišao nam je samo Grban u Karađorđevo. Imamo neku našu okusnicu ekipe, mislimo da možemo da namistimo jedan sasvim zadovoljavajući tim za ove naše nove ambicije u Srpskoj ligi, tako da vidjet ćemo, to je za sada to. Naftagas će cele pripreme sprovesti u Ilemiru, a ekipu trenera Vladimira Grbušića prva provera očekuje već u subotu u Odžacima protiv ekipe Tekstilca. Evo nas, vratili smo se u studio. Za početak, eto, dobio sam info iz režije da prvih minut i po dva nismo bili na internetu. Imali smo određenih tehničkih problema. U Zrenjaninu je bila jedna mini oluja, pa smo imali problema sa internetom i čak i sa električnom energijom. Tako da, ajde onda za početak, za sredinu, da krenemo početak. Miloš Savanović, sa mnom. Miloš, evo, da te zvanično predstavim, pošto gosti nisu imali priliku da vide taj početak. Ajmo samo još malo da ostanemo u Zrenjaninu. Da li si imao možda kontakte ponovo sa Radničkim iz Zrenjanina? Kakva je njihova priča i oni za sada još nisu sigurni da li će igrati u Srpskoj ligi? Pa sad trenutno, da kažem, ovaj prelazni rok letnji nisam imao, ali zimu su me zvali da se vratim tu, međutim tad sam bio dobio, da kažem, mnogo bolju ponudu fudbalskog kluba Mladost Gat iz Novog Sada i onda nisam imao neku veliku dilemu da prihvatim, kažem, taj izazov, da odem tamo u Novi Sad. Samim tim što je taj klub jurio ulazak u najviši rang, da kažem, u našem fudbalu, tako da nisam puno razmišljao što se toga tiče. Da. Ajmo, kad si već spomenuo, da krenemo malo i u tu priču. Prva liga, da kažemo drugi savezni rang, kako ti je delovalo tamo, kako si se snašao?
Pa nije mi bilo da kažem strana ta liga, zato što sam ja pre toga igrao ovaj isti taj rang sa Železničarom iz Pančeva. Ja sam tamo bio došao, da kažem, iz Radničkog, iz Zrenjanina sam bio prešao, kad su još bili Srpska liga, drugi deo sezone sam prešao u Železničar iz Pančeva i tad sam odigrao samo dva kola tamo u Srpskoj ligi i prekinulo se, ovaj, zbog korone se prekinulo takmičenje i onda smo na leto bili, pošto smo bili prvi tad trenutno i bežali smo dosta bodova, ušli smo u tu prvu ligu Srbije i tad sam ovaj, prvi put, da kažem, igrao tu prvu ligu Srbije ovaj, kod nas ovde I okej, mislim da sam se dobro snašao, da sam tad za polusezonu bio dao neki 7-8 golova, malo sam imao problema jer sam bio imao s povredama i bio sam bolestan, ali ovaj posle sve to kako se zove prošlo kako treba i završio, da kažem. Mladost, eto, najavljuje i opstanak u Superligi Srbije, imaju ozbiljne ambicije, da li misliš da imaju dovoljno kvaliteta, odnosno da li će uspeti, ajde, sigurno da će im trebati neka pojačanja, ali da li ti deluju da bi mogli opstati u Superligi Srbije? Pa video sam da su se pojačali sad sa nekih, da kažem, 4-5 iskusnih igrača koji imaju iskustva igranja u Superligi i u inostranstvu, ovaj... Da kažem, pa ja im želim sve najbolje, ja bih voleo da opstanu u Superligi. E sad, to svi znamo da je teško takmičenje, da svaka ekipa tu ovaj želi najveće ciljeve, da kažem, da ostvari. Oni su novi u toj ligi, kako će se snaći, ne znam, ali sve u svemu, mislim, ja im želim sve najbolje ovim putem i nadam se da će opstati od te prve sezone, jer je prva sezona uvek najteža kad uđeš u novi rang takmičenja. Da, svako. Je li bilo kontakta, je li bilo možda pregovora da ostaneš još godinu dana sa njima? Pa ja sam imao ovaj ugovor još 6 mjeseci tamo u klubu do zime, ali da kažem, nisam se dogovorio sa upravom kluba oko tih nekih uslova i toga. Kao i dosta igrača pre mene koji su otišli, njih jedno 7-8 sigurno, nismo našli, da kažem, taj zajednički jezik i onda ovaj, posle toga mi je najprimamljivija ponuda bila ovde u Naftagasu, ovaj, nisam se puno razmišljao, imao sam, da kažem, i drugih ponuda isto iz prve lige i tako, da kažem, iz ove treće lige, ali neko sam najviše bio za to da dođem ovde. Šta te privuklo najviše? Da li je možda grad ili priča? Pa najviše me privuklo to što ću, da kažem, biti ovde kući sa porodicom. Jasne. To mi je ovaj, na prvom mestu bilo, ovaj, a i sama priča tu ovaj, ljudi iz kluba i oko kluba koji vode klub. Mislim da imaju ovaj, velike ambicije i, da kažem, neka zdrava sredina je tu i svi ti momci koji su u klubu, koji su tu, da kažem, iz tog mesta ili su iz okoline tu iz Rejna. Mislim da su svi onako momci na mestu i da je atmosfera jako dobra i to mi je nekako najviše vuklo da dođem tu. Jasno, jasno mi o čemu pričaš, ponekad je ta atmosfera najbitnija, ne samo ni u futbolu i u sportu možda, čak i u nekim drugim kolektivima, ipak ta atmosfera kada ti znaš sa kim igraš, kada znaš za koga ćeš da gineš, uslovno rečeno, to je dosta tako bitno. Pa ja mislim iskreno da je ta atmosfera nekako nekad i presudna više nego sam kvalitet igrača u timu. Mislim da to nekako više možda dodese nekog kvalitet, jer sam imao priliku da se uverim u to da nekad ni taj kvalitet, da ima na jednom mestu, da kažem, 10 kvalitetnih igrača u ekipi, ali da opet nekako nije to dobar spoj ili hemija, onda se ne namesti kako treba i da više napravi neka ekipa koja ima tu atmosferu, da kažem, u slačionici i van terena i... Da. Prateći eto prošlu sezonu u Srpskoj ligi, to je bila priča recimo za OFK Vršac. Ovde nekoliko gostiju je reklo da ako ćemo da pričamo o kvalitetu, sigurno da postoji bar jedna, dve, možda čak i tri kvalitetnije ekipe, ali je upravo ta atmosfera koja je napravljena u klubu, a kod njih slovi da imaju 30-40 ljudi koji su u upravi, a nisu na platnom spisku, nego su tu samo zbog kluba, prave tu atmosferu i onda samo se to sve prenosi na igrače. Teo bi sad malo da uđemo u te neke, da kažemo, pore srpskog futbala. Eto, bio si, da se vratim malo na ekipu Mladost, kako oni rade sa mladim igračima? Koliko u prvoj ligi jedan klub koji juri ulazak u Superligu Srbije može sebi da priušti da, uslovno rečeno, gurne nekog mladog igrača, ne mislim samo o bonusu, nego koliko imaju prostora da se bave tim mladim futbalerima ili se ipak više fokusiraju na A tim? Pa generalno ja mislim da kod nas ovde u Srbiji, pogotovo te ekipe koje jure plasman u viši rang, da kažem iz te druge lige i to, mislim da nema puno prostora za te mlade igrače se razvijaju. Mislim da većina klubova i većina trenera nema vremena da se posveti tim mladim igračima, jer jednostavno gledaju samo
trenutni plasman primarni cilj koji im je, a to je da, na, da kažem, da ostvare taj plasman u viši rang. I mislim da većina igrača ne bi ni dobilo šansu da nema tog pravila bonusa. Da. Da ne bi ni dobilo šansu da igra u nekim ekipama, je sad to pravilo, neki su za to, neki nisu. Ja sad ne bi da sudim ovo što se toga tiče. Mislim da ako je igrač ima kvalitet, da on treba da igra neosporno na njegove godine. Znači da ako zaslužuje da igra, da treba da igra u nekoj ekipi, neosporno da li ima 15, 20, 20, 30 godina, koliko god. Znači da treba da se nađe u timu. Mislim da je to jako bitno pitanje i evo, pozivam i gledalce da kažu svoje mišljenje. Ja ću se sada dotaći jedne izjave, mislim, Mancinija, kada je bio u Turskoj i tada je bio kao neki sastanak trenera i bilo je pitanje koliko da stave bonus igrača, odnosno koliko turskih igrača tada da bude obavezno u klubu. I onda on rekao jednu veoma zanimljivu rečenicu kao, a zašto da nekom dajemo ono što on nije zaslužio? Zašto jedan mladi igrač treba da dobije pravo da igra, a recimo postoji neko bolje na njegovoj poziciji. Da li možda u tom momentu mi njemu govorimo, e, iako ne zaslužuješ, da, dobit ćeš priliku da igraš, i dolazimo uvek do tog nekog balansa. Ja se donekle s tobom slažem da je taj bonus igrač bitan, ali ima i ta varijanta. Da li sada neko, ok, ja sam bonus, ja sam najbolji bonus igrač, da, ja moram da igram. Da li mu tu možda malo obaramo motivaciju? Pa sigurno, ja ovaj, da kažem tako, mislim da neki igrači sami tim što su bonusi, da se nekako osjećaju lagodnije. Upravo to, upravo i da, to. I da onda misle da nemaju konkurenciju timu, jer on misli da je, on zna da je bonus u svojoj glavi i onda on zna da mora da igra. Tačno. Zna da mora da počne utakmicu. Naprimjer, ajde u toj prvoj ligi, ja sad ne znam, bonus pravilo da počne, mislim da poluvremeno može da se menja igrač, nisam siguran, ali mislim da super ligi da mora da počne i da završi utakmicu bonus igrač. Da, mora uvek da bude jedan. Mora da bude uvek to, da bude na terenu, tako da iskreno po meni, ne bi ja sad da dajem neki sud, ali ja mislim da to što kaže da treba da igra onaj ko zaslužuje, ali jasno. Mislim da u Srbiji, da kažem opet s druge strane, da nema pravila tog bonusa, da mladi igrači bi teško dobijali šansu da igraju kod nas. Tačno. Evo imamo primer Strahinje Erakovića, koji mislim da pored Radovana Pavkova, pa i pored Degeneka dok nije otišao, teško da bi dobio priliku, ajde, Dragović je zacementiran, tako je, da kažemo da nije bonus, mislim da ne bi igrao. Pa tako je, znači, uvijek imamo taj neki balans. Jeste, ja sam i neke komentare čitao, da kažem, to na internetu, i da su ljudi masovno pisali to da nema to pravilo bonusa, da on čak ne bi ni dobio ovaj priliku da pokaže, ali smo videli da koliko ovaj dečko posjeduje kvalitet sad, samim tim koliko je stekao sigurnost i to, i mislim da se i on sad zacementira u postavi Zvezde. Da, jasno. Da, ovde nekako ovaj, nemamo neki tačan odgovor u principu. Ajde, nekako, možemo se složiti da eto, jedan bonus igrač je dovoljan, možda već dva, bilo jedne godine je bilo, ja mislim, i dva obavezna bonus igrača, to je već previše. Kakva je situacija u trenutnom tvom klubu? Po pitanju godina, je li imate neke mlade igrače? Pa kod nas u klubu trenutno ima dosta mladih igrača, ovaj, ima i dosta bonus igrača, i mislim da su ljudi u klubu se vodili tim da uglavnom imamo podmlađen sastav, da ima tu par iskusnih, jer je tu uvek neophodno da imaš u svojoj ekipi, pogotovo kad si u rangu više i oni koji su novi u ovom rangu takmičenja, ali mislim da je mladost ta koja je presudna, koja može da donese na terenu dosta, jer imaju snage da iznesu to, pogotovo još ako na sve to imaju neki kvalitet, mislim da mogu mnogo da donesu ovaj ekipi. Da, svako. Ajmo malo samo da vas gledalci upoznam sa msport.rs sajtom. Evo, imate vi sada prilike da pogledate taj sajt, sve o svemu, ovaj, sada će neko iz režije da, treba Damire sada da uđeš vamo na... Znači, ovo je sajt o kojem vam pričam, pre svega sajt koji apsolutno prati sve srpske lige i zone ispod. Ovde, kao što evo vidite, možete pronaći sve tabele, još uvek su ovde tabele sa rezultatima iz prošle sezone, znači možete da vidite kako su sve četiri lige završene. Damire, molim te još malo spusti, čisto da gledaoci vide sve četiri lige koje se tu nalaze. Takođe, ovaj sajt prati vesti i najsvežije transfere trenutno u ligi, ako možete da pogledate, evo ovde dok se vrti vidite da su najsvežije informacije, jednostavno dosta novinara je uključeno u ovaj projekat, stižu informacije sa svih krajeva Srbije i ovde bukvalno možete pratiti sve što se dešava u klubovima, kao i možda jednu od najbitnijih stvari koja je trenutno
kada je u pitanju, koja je bitna kada je trenutno u pitanju Srpska liga, a to je ko će igrati, a ko neće igrati. I ono što još ajde želim da vam predstavim, to jeste da je Merkur Xtip na ovom sajtu pokrenuo glasanje za najbolje u sve četiri lige. Evo, kao što ste mogli da vidite, hvala Damire, vi birate najbolje, Srpska liga Vojvodina, imate priliku da glasate za najbolje igrača, trenera, mladog igrača. Ja sad neću ovde, da ne bi nekog favorizao, da kažemo, neću glasati, ali mislim da vam je glasanje više nego jasno. Sve što treba da uradite jeste da obeležite osobu za koju želite da glasate i kliknete crveni kvadratić na koji piše glasite, jeli, vrlo jednostavno. Tako da, u suštini, to je otprilike to. Iskoristite ovu priliku, dajte što više vas da glasa, što više vas bude glasalo, to će biti glasanje tačnije, odnosno moći ćemo da dođemo do tog glavnog cilja, odnosno da proglasimo najbolje. I kada se bude glasanje završilo, u jednom od podcasta ćemo proći najbolje u ligi. Damire, hvala, možeš vratiti na glavnu scenu. Tu smo, ajmo mi da se vratimo polako na tvoju karijeru. Sve o svemu, hteo bih malo da se dotaknem i fudbalskog kluba Bečej. Ti si odradio prvi deo ove sezone tamo, tako? Ajde malo o klubu, kakva je bila atmosfera, jer Bečej je dosta bio dobar u tom prvom delu. Tako je, pa što se tiče, isto da kažem, ljudi u klubu i samo to atmosfere u klubu, atmosfera je bila na vrhunskom nivou. Ja mislim da smo iz te atmosfere napravili tako dobar rezultat. Mislim da nismo imali nikakav pritisak, da kažem, ljudi oko kluba. Odradili smo te pripreme, da kažem, u najboljem mogućem redu, sve je proteklo kako treba. Trener Branko Savić nas je jako dobro pripremio. Igrački kadar nije bio, da kažem, nešto veliki, nije nas bilo mnogo, ali svi igrači koji su bili tu na broju, mislim da su davali svaki trening i svaku utakmicu svoj maksimum, i mislim da je ekipa zasluženo završila na visokoj drugoj poziciji na polusezoni. Da, znaš tačno koliko ste bodova imali na polusezoni? Da li možda se setiš? Ne znam tačno. Oko 31-32 boda, nisam ni ja siguran. 31-2 boda. Da, na kraju evo recimo vidimo da je Bečej završio sa 44 boda, na kraju eto osma tabela, ja evo sad i osmi na tabeli ne mogu ni da verujem kad gledam. Mi kad smo krenuli da radimo ovaj podcast, bukvalno sa OFK Vršcem, Bečej bio jedan od glavnih konkurenata. Međutim, pored tebe je otišlo još 2-3 momka, ali tako? Jest. Ko je sve otišao? Otišao sam na polusezoni ja, otišao je Kosta Dražić i Mastilo je otišao, Marko Mastilo otišao, to se sećam za nas trojicu, sigurno ne mogu setim da li još neko napustio u tom trenutku bio klub. A kako sad gledaš iz te perspektive? Imaš jedan klub na polusezoni, drugi ulazi u drugu polusezonu. Da li je bilo realno da Bečej zadrži taj nivo kvaliteta igara? Pa, po meni jeste, mislim da uz, da kažem, taj neki odlazak nas dvojice trojice su uz adekvatne zamene ili pojačanja na polozoni, da su mogli da ostanu u samom vrhu tabele, ali opet kažem, sve zavisi koje su bile ambicije ljudi iz kluba i trenera i tako. Jasno, Ti si bio i jedan od najboljih strelaca, ili tako? Tako je. U tom delu, koliko si golova tačno postao? Pa 15 golova sam dao za polu sezonu, da. Znam kad smo pratili, pošto mi smo imali redovno grafiku sa najboljim strelcima, mislim da do kraja niko nije ni istisnuo da si ostao da li na drugom ili trećem, ja sad nemam ovde trenutno slajd. Pa tu sam da negde na drugom ili trećem, mislim da je Mali Jovković iz Vršca me prestigao za 2-3 gola i sad mislim da sam sad bio izjednačen na drugom mjestu, ali tako nešto, ili gol više. Na kraju odigrao je duplo više. Da, duplo više. Utakmica. Da, dobro, jednostavno to je to. Nekako i najveći problem u ovoj srpskoj ligi jeste da se stalno menja, da na polusezoni dosta igrača dolazi, odlazi. Neko uspe da zadrži ekipu i nekako na kraju to i donese prevagu ko će ući u klub, ko će ući u viši rang, a ko ne. Što se tiče još tvoje karijere, da prođemo malo i Borac iz Sakula, klub koji, eto, ako se ne varam, istupio. Damir, imamo potvrdu da su Sakula istupili, da evo dobijamo, znači, zvanično klub koji je bio dosta dobar, delovalo je nije delovalo da mogu ući u viši rang, ali da su dosta stabilni i onda, eto, istupaju iz ligi. Tako je, pa to je klub koji je bio stabilan srpskoligaš. Oni su, da kažem, uvek bili u tom gornjem delu tabele i nikad nisu strepili za opstanak, i mislim da je tu
presudni faktor porodica Ćirić koja je finansirala sve ove godine klub i mislim da, da stabilne financije za klub i donose ovaj, da kažem, visoki plasman u ligi i neku stabilnu poziciju, da, da nemate strepnju neku za opstanak. I to mislim da je to jedan od presudnih faktora. Da. Da li je bukvalno finansiranje bilo strogo na njih ili je bilo pomoći negde od grada, ajde kažemo opštine? Pa ja mislim da su, da su samo oni finansirali klub, da, da nisu imali nikakvu pomoć sa strane i da su, da su to samo oni ovaj, finansirali. Da. A, to je jako nezgodno, eto sada povukli su iz kluba, nema ništa od borca, vidjet ćemo. Da li imaš informaciju ko je sve pristupio ligi? Mi mislim da lige još uvijek nisu formirane, je li tako? Ako iskreno ja ne znam, ja ne znam, trenutno mislim da, da treba da se još dva ili tri kluba da se odluči koje, da. Će, koje će biti ovaj, sad trenutno u srpskoj ligi umjesto njih, ovaj, i mislim da će to kroz par dana da se reši. Da, koliko vidimo, znači OFK Kikinda je ispala, OFK Stari Grad, Jedinstvo, Hajduk, Damir, imamo li informaciju će li Hajduk ostati u ligi ili... Verovatno, znači eto, Hajduk, Kuljani bi trebalo da ostane, mislim da i zaslužuju, pogotovo još ako vidjet ćemo šta će biti sa Zrenjaninom, eto, možda neka informacija eto, iz našeg grada da oni još uvek nisu odlučili da li će ostati ili neće, eto, nekoliko igrača je prešlo u Naftagas tako iz Elemira, vidjet ćemo kako će se radnički Zrenjanina formirati, tako da evo, dobio, evo, Damir javlja da će i Jedinstvo ostati, tako da ne bi sad nešto previše da ulazimo u tu priču što ti kažeš da se to još ne zna, ali svakako da će u jednom od podcasta biti upravo ta priča oko toga ko ostaje, ko ne, naravno kada budemo imali informacije, jer trenutno je sve još uvek, još uvek u, u, ovaj, u razradi. Do, samo da vidimo, Damir, ali imamo neka pitanja, nismo pozvali gledaoce da, ovaj, ako imate neko pitanje za gosta, za mene slobodno, ili pišite, ne znam da li ste već glasali, da li imate nekog od, od svojih favorita. Ostali smo da prođemo još jedan tvoj klub u kojem si igrao, Feniks, ako se ne varam, je li tako? Nisam, nisam bio u Feniksu, ja sam bio u, to, to sam video par puta da je bila greška u tekstu. Da, ovde stoji FK Feniks 2018. na 2019. Ja sam bio u, u Bratstvu iz Prigravice, isto Srpska liga, i bio sam jedno vreme, proveo sam tačnije 6 meseci u Slogi iz Temberina, isto, isto da, Srpska liga. Tako da. U ta dva kluba, da. Ništa, ajmo onda da, da ostanemo još malo u ovoj ligi, da vidimo... koje su to neke ključne stvari na kojima će, kojima će se vi bazirati? Da li se već polako vidi tim kako ćete igrati? Da li nam nešto možeš reći otprilike o taktici, o planovima za narednu sezonu? Pričamo sada o fudbalskom delu. Pa, pa što se tiče naše ekipe, mislim da, da je još ovaj, rano za, da kažem, neke, neke, ovaj, neke odluke o tome kako ćemo mi igrati i koji ćemo sad imati plasman u ovom rangu. Mislim da ne, ne treba donositi neke ovaj prerane odluke o tome, ovaj treba pustiti vreme da, da to pokaže i trener i treneru da odluči, da odluči o tome, ovaj mislim da je na nama da idemo trening po trening i utakmicu po utakmicu, ovaj pripremne utakmice da odigramo kako treba i da se spremimo, što sam, kao što sam već rekao, da, da svi igrači budu zdravi i bez povrede, to je najbitnije, da svi dočekamo spremni taj 13. august i početak prvenstva. Da. Evo ima pitanje za tebe, kaže ko su favoriti po tebi za Srpsku ligu? Pa, po meni da kažem, favoriti neki su, pa, kao i svake godine, ajde kažem, Odžaci, oni ovaj standardno imaju, imaju dobru ekipu, vidio sam da, da je otišlo iz, iz kluba par igrača, ali su zadržali taj kostur tima i da uz par pojačanja, ovaj, ne sumnjam da će, da će oni biti ovaj kandidat za, za ovaj veći rang. Uz njih vidim, ajde kažem, možda Radnički Sombor, ovaj, tačno ne znam tamo šta se dešava, nemam neke informacije, nisam ni vidio ovaj, da, li su, da li su dovodili neki igrači, da li neko odlazio, nisam ovaj, to baš ispratio, ali te dve ekipe su mi nekako i ovaj, Omladinac Banovci, da kažem, oni isto standardno ovaj, svake godine imaju dobru ekipu i uvek su, da kažem, u prvih 4-5 ekipa. Eto. Da. Evo imamo i od Damira jednu, ovaj, ajde, možda nije baš ekskluziva, ali Jedinstvo će ostati, kaže, u fuziji su sa Feniksom, tako da, eto, ovo je neka stvar koja će biti možda praksa u narednim godinama. To smo recimo provjerili, pričali smo nekim od podcasta da će trenutno, da trenutno postoji zakon u Srbiji gde će predsednici klubova odgovarati svojom imovinom za rad samog kluba u kojem presedavaju. Tako da, recimo, ukoliko klub napravi neki dug,
predsjednik je direktno odgovoran svojom imovinom. Jasne. Što može da rezultira, evo, vidjeli smo da su se neki povukli iz klubova, ali će zato vjerovatno sada doći do dosta fuzija gdje će klubovi koji su geografski blizu, ajde, da se fuzionišu. Imali smo situaciju sa, Novi Sad i Proleter. Sad, da, tako Proleter, tako koji, eto, oni će na kraju igrati Srpsku ligu, je li tako? Drugu ligu, prvu ligu, da kažem. Prvu ligu, da, da, oni prvu su preskočili ovaj rang Novi Sad, tako, ovaj Santi su se fuzionisali s Proleterom, Proleter ispoj Super ligi, onda će igrati, da kažem, taj drugi rang takmičenja. Jesi pratio malo, ajde, pošto ti je Novi Sad blizak, jesi pratio malo Proleter? Oni su s početka sezone delovali da su bliže Evropi, a onda nekako skliznuli, na kraju ispali. Pa... šta se desilo sa tim klubom? Pošto imali su i dobrog trenera, solidan igrački kadar, imaju onog jednog momka koji je izuzetno perspektivan, mislim da je sada u Čukaričkom vezni, sad ne mogu da se setim imena, da. Ali dosta dobar klub. Kako ti deluje? Pa... šta se desilo? Pa oni su bili, kažem, stabilni, neki super igrači, neki 4-5 godina, da. I ovaj, nisam ispratio toliko ove polusezone, da kažem, zbog nekih obaveza u svom klubu, ali s vreme, koliko mi je to vreme dozvoljavalo, sam pratio tu super ligu našu i to što ste već rekli, bili su bliži tom da kažem, play-offu i tom gornjem delu svakako tabele, da. I jednostavno ne znam šta se tu desilo u samom klubu i oko kluba da su završili tako, da kažem, ispadenim iz Super lige. Da. Imamo još jedno pitanje za tebe, kaže, šta misliš o Miljanu Milivojevu, saigraču u Naftagasu? Pa mislim za Miljana mislim sve najbolje, mislim da je Miljan jedan iskusan igrač koji ima i internacionalno iskustvo, igrao je, svi znamo da igrao je preko, dosta dugo igrao tu u Radičkom Zrenu i on je držao tu neki nivo, da kažem. Na kojoj poziciji igra, izvini? Napadač, špica, da kažem, klasičan, da. I mislim da on tim nekim svojim iskustvom na terenu dosta doprinosi svojoj ekipi. Da, koliko je iskustvo bitno u ovim ligama kad imaš nekog koji ne samo da je kvalitetom dobar, nego osjećaš da je neki lider. Pa mislim da dosta znači mladim igračima, pogotovo kad oko sebe imaju kad imaju igrače neke koji su, da kažem, imali neke karijere, da su igrali negde preko ili da su igrali kod nas najveći rang takmičenja Super ligu, i mislim da se mladi igrači kad imaju oko sebe te igrače da se osjećaju nekako sigurnije, ekipi opuštenije, i samim tim kroz neki razgovor sa njima mislim da mogu da ih posavetuju dosta i da im kažem, da im daju dosta saveta za dalji njihov razvoj u fudbalu i u karijeri. Na svakako, mislim, evo, kada pogledamo Eraković, možda ne bi bio Eraković da nije bilo Dragovića. Pa sigurno, tako je, da, mislim da njemu mnogo znači što igra u tandemu s njim, da svi znamo na kom nivou je igrao Dragović i u kojim sve klubovima je igrao i za reprezentaciju. I da mu dosta znači samim tim i na terenu, kako i na terenu, tako i van njega, znači sam pričom sa njim što ima svaki dan na treningu, vjerojatno mu daje neki savjet kako šta da postupa i na terenu, tako da uz njega samim tim se vide svakako. Kako i on raste. Da, vidjet ćemo sada pričati da bi Milunović mogao da se vrati u Crvenu zvezdu, to bi još bila jedna škola za Eraković, obzirom da se radi o potpuno drugačijem tipu igrača u odnosu na Dragovića, tako da vidjet ćemo šta se može da se izdešava. Imamo još jedno pitanje, hvala vam zaista što ste aktivni danas, sve više i više pitanja, da li bi igrao preko kroz par sezona i koju ligu? Ajde i da proširimo pitanje, da li si imao ponuda nekih? Pa, nisam, to jest sad trenutno nisam imao za inostranstvo neke, da kažem, generalno ponude, a da li bi igrao? Pa igrao bi sigurno, mislim da svakom igraču je san kad počinje da igra fudbal, u samom početku je to san da dosegne neke visine i da igra preko. E sad opet to sve zavisi od ambicija igrača i šta samo igrača zadovoljava, kakvi su to uslovi, da njemu to odgovara i ne. Opet s druge strane, ja kažem, ja imam porodicu i sad kad bi išao preko, sigurno da bi išao za neke baš dobre uslove. Da. Ali mislim da generalno mladi igrači, to što sam već rekao, da svaki igrač kad počinje, da kažem, da se bavi fudbalom, da trenira, ima stan i neku viziju da ode preko, ali nije to ni malo lako, da kažem, pogotovo ovde kod nas je teško izboriti se sa tim i sa svim tim što se dešava i fudbalu i oko fudbala, da ne ulazimo sad puno u to, ali
nije jednostavno otići. Da, svakako. Ajde da probamo nekako da uporedimo situaciju sa najbližim komšijama. Nekada ako se setimo, čak i Zvezde i Partizana su išli igrači u Azerbejdžan i zaista u neke klubove koje renomeom nisu ni blizu. Sad se to dosta promenilo. Naša Superliga Srbije, pogotovo ako pričamo o večitima, je zaista otišla visoko i vidimo da sada i Italijani dolaze, da dolaze Francuzi i da to nije već neki problem. Ali kakva je situacija, recimo, ajde prvu ligu si igrao, kakva je situacija, recimo, Rumunija, Mađarska, okolina, Hrvatska, Bosna, kakvi su uslovi u tim nekim, da kažemo, drugim ligama, nižim rangovima? Da. Pa ja mislim da sve te zemlje, da kaže tu u našoj okolini, da se jako dobro razvijaju fudbalski. I da mnogo ulažu u fudbal i mnogo ulažu u te akademije njihove, u mlađe kategorije i uslove, što je jako bitno po meni, u trening centre. Svakako. I u te oporavke, da kažem to, samim tim posle treninga, utakmice, ja mislim da sam igrač koji se bavi profesionalnim tim, mislim da se mnogo, mnogo bolje osjeća kada dođe na stadion i kada ima sve uslove tamo na stadion, da kažem, od opreme, od lekarskog dela, od oporavka, od masaža i svega toga. I mislim da su to neke osnovne koje su potrebe da bi klub funkcionisao i sami igrači da bi se osjećali mnogo bolje i da bi mogli da napreduju. Da, jasno, evo imamo situaciju, recimo Mađari rade zaista fantastičnu stvar sa svojom ligom, ne samo sa svojom ligom, vidimo da imaju svoje klubove i po Slovačkoj, evo sada i u Srbiji, ulažu u TSC, TSC ona akademija je zaista fantastična, video si verovatno njihov trening centar? Jesam, nisam bio, da kažem, lično tamo, ali sam video preko slika i oduševljen sam, mislim kako se to održava i tačno se vidi da su, da kažem, strani investitori uložili u to i dosta para i vremena i truda i mislim da to samom klubu u Topoli mnogo znači i igračima koji su tamo da se mnogo osjećaju bolje u samom klubu i oko kluba i mislim da ljudi tamo puno truda i napora ulažu da sve funkcioniše kako treba. Da, i svakako, recimo, kada je TSC napravio jednu fantastičnu sezonu, kada su uspeli da se plasiraju u Evropu, ja sam već i tada prognozirao da neće oni sad tek tako lako zadržati to, čak sam i na svom kanalu pričao da ih sigurno čeka sad jednu godinu, dve, tri, četiri tranzicije, i evo vidimo da se to dešava. Oni rade sjajan posao, TSC, pričamo A timu, doveo i Škuletića, što je po meni jedan od najznačajnijih transfera u našoj ligi, ako pričamo van Zvezde i Partizana. Jedan sjajan igrač koji je mogao preko da uzme odličan ugovor, došao je, da kažemo, ajde sad možda glupo reći, ali ispod večitih došao je neki klub. Međutim, izostaju rezultati, evo ove sezone, iako sam ih ja pred kraj video negde blizu Evrope, kiksnuli su. Šta misliš da je tu problem? Novce imaju, akademiju imaju, kvalitet imaju, igrači imaju, ali opet eto, jedan radnički iz Niša je uspeo da ih nadigra i da im uzme tu četvrtu poziciju koju su želeli. Pa ja ne bih rekao da oni imaju neke probleme u samom klubu i oko njega. I to što vi kažete, za malo im je izostala ta Evropa pred kraj prvenstva, ali ja mislim da je to sve samo zbog toga jer oni su jedan od retkih klubova koji daju šansu mladim igračima da se razvijaju, jer tamo možemo da vidimo dosta mladih igrača koji se nalaze kako i u startnoj postavi, tako i na klupi, koji ulaze s klupe, i mislim da je to neka njihova prednost za budućnost, da je to neka, da je to neki zalog, da tako kažem, za budućnost i da ako nastave tako da rade, mislim da će im se to sve vratiti, samim tim da će im se vratiti na terenu dobrim plasmanom, a i dobrim transferima. Da, svakako, svakako. Imamo još jedno pitanje, kaže, da li misliš da bi Naftagas mogao biti iznenađenje i konkurisati za prvu ligu? Pa, kao što sam već rekao, mislim da bi mogli da budemo prijatno iznenađenje, ali i ja ne volim da najavljujem neki plasman unapred. Ja više volim da se igra, da se to ide utakmica po utakmica i da se to jednostavno da se ne žuri nigde. Znači, ja nikad nisam volao da nešto unapred najavljujem i to, pa posle da bude drugačije, onda ljudi pričaju ovako i onako. Jasno. Znači, mislim da, kažem opet, ljudi iz kluba imaju velike ambicije, mi kao igrači smo spremni svi na to, trener je takođe spreman, mislim da dobro radimo ovih par dana od kako su počeli pripreme i mislim da će to sve ići u najboljem toku. Da, mislim da nismo spomenuli neke vaše ambicije. Šta je neka, da kažemo, glavna ambicija? Da li je za početak samo opstanak, hoćete juriti neku sredinu tabele, kakva je atmosfera u mestu? Pa sigurno da niko ne razmišlja o nekoj borbi za opstanak, to sigurno, ali mislim da svi u klubu i oko kluba razmišljaju o to nekom gornjem delu tabela, da kažem.
E sad, kakav će biti krajnji plasman, opet kažem, ovaj teren će pokazati rezultati, ali ja iskreno mislim da možemo da budemo u nekom gornjem delu tabele. Da, ajmo polako da se fokusiramo i na klubove koji iz prve lige dolaze u Srpsku ligu, klubove s kojima si ti imao prilike da igraš, Kabel, ekipa koja nekako da kažemo baš je bila slaba prošle sezone. Da. Jedne sezone su možda čak i pretendovali za ulazak u viši rang, dakle. Sada opet vamo, kakva je priča tamo, šta nam možeš reći o tom klubu? Pa ja iskreno ne znam sad kakva je priča trenutno u samom klubu i oko kluba, znam da su te jedne sezone funkcionisali jako dobro, da su bili u samom vrhu, ovo i malo im je falilo da se plasiraju, da kažem, u prvu ligu Srbije, a što se tiče sad trenutnog stanja u klubu i ove sezone koja je završena i za njih, pa tu su uglavnom igrali mladi igrači, sa malo iskustva, da kažem, igranje u prvom timu, to su uglavnom igrači fudbalskog kluba Vojvodine koji su bili tu na pozajmici i koji su tu da bi se razigrali, da kažem, verovatno koji trenutno nemaju mesta tamo, ali su ih poslali, što po meni nije loše da igraju taj rang takmičenja, to nije opšte za mladog igrača je to perspektivno i mislim da Vojvodina isto radi dobar posao sa tim, da imaju dobro, da kažem, saradnju sa fudbalskim klubom Kabelom. Da, faktički neka filijala, eto, trener Belić ih je vodio prošle sezonu, bio nam je ovdje u podcastu, predstavio klub. Da se dotaknemo, OFK Bačke, još jedan klub koji će igrati Srpsku ligu, imao si prilike da igraš protiv njih, kako je klub? Pa ove sezone nismo igrali protiv njih, jer da kažem, odigrao se prvi deo polusezone i još par utakmice iz drugog dela, tako da u redovnom delu nismo igrali s njima, a oni su posle bili u play-outu, mi su bili u play-offu, tako da nisam imao prilike da se susretnem s njima, ali smo igrali prijateljsku utakmicu u zimskom periodu. Tad su mi delovali onako stabilno, mislim da su imali dobru ekipu sa dobrim igračima, opet kažem, ne znam šta se desilo u samoj ekipi, da tu pred kraj su, da kažem, malo pali sa formom i u tom nekom igračkom kadru, ispali su u Srpsku ligu, je sad trenutno, ne znam kakav im igrački kadar, vidio sam da otišao dosta igrača iz samog kluba, ali siguran sam da budući da su oni, kako se zove, bili i superligaš i drugoligaš, mislim da će sigurno oni dovesti kvalitetne igrače i da će gledati da se vrate brzo u drugu ligu. Da. Ajmo malo da uopšteno popričamo o srpskom fudbalu. Pre svega, Zvezda i Partizan prave fantastičan posao u Evropi i evo stigli smo do 11. zvaničnog mesta u Evropi kao naša liga. Ok, bit ćemo 10. zbog ove nesrećne situacije oko Rusije. S druge strane, neki kažu da se radi loše. Pričaju, čak recimo imali smo izjavu Nemanje Matića koji kaže da je srpski fudbal u blatu, rezultati govore drugo. Kako je tvoje mišljenje? Pa, neko moje mišljenje što se tiče Zvezde i Partizana, to su dva kluba, da kažem, koji su ovde već godinama se bore za to prvo mesto ovde u Superligi, da nemaju nekog ko može da ih ugrozi trenutno samim tim, jer imaju mnogo veći kvalitet u odnosu na druge ekipe i imaju uslove da dovode mnogo bolje igrače iz inostranstva i ovde kod nas domaće igrače. Što se tiče igranja u Evropi, pa mislim da su napravili dobar rezultat, korektan rezultat, s obzirom da smo mi sad u poslednjih par godina, da se uzdižem, da kažem, nekako malo fudbalski, vidimo da se i reprezentacija plasirala na svetsko prvenstvo i da je to za nas jedan veliki uspeh, samim tim što smo uspjeli da pobedimo Portugal tamo u gostima, da kažem. Mislim da dosta tu stvari još treba da se promeni, da kažem, ovde kod nas u srpskom fudbalu i samim tim u Zvezdi i Partizanu. Mislim da možda ta neka možda privatizacija klubova bi dosta toga donela, da se ne vode kao dva državna kluba. Mislim da bi se dosta toga promijenilo kad bi se privatizovali ta dva kluba i mislim da još, da kažem, eto, na primjer Čukarički koji jako dobro funkcioniše, svi znamo da je to tako, da je to privatan klub, da to drže ljudi u nekom svom trošku su pokrenuli i na koji nivo su stigli da sad prave neke transfere velike, što uopšte nije mala stvar, da kažem, prodaju te mlade igrače preko. Svaki sezon imaju milionski transfer. Tako je, i mislim da oni sav taj uložen novac u klub povrate i da su čak na nekom i dobitku i da mogu dobro da funkcionišu. Ja mislim da to pokazuje da kako treba da se radi, da kažem, sa klubom i kako treba da se funkcioniše. Da. Za kraj reprezentacija, igramo jedan totalni, modern fudbal sa visokim presingom, sa puno napada,
Da li misliš da je to okej okay i šta misliš da možemo da uradimo u Kataru? Pa mislim da ne treba sad tu puno trošiti reči, ovaj sami tim kad je Pixi došao za selektora, videle su se te promjene na samom terenu i mislim da svim ljudima ovaj u Srbiji koji prate fudbal na njihovo zadovoljstvo ovaj smo konačno da kažem počeli da igramo taj napadački fudbal i mislim da nam je to donelo ovaj da kažem da se kvalifikujemo na svetsko prvenstvo i mislim da se generalno ljudima dopada taj njegov stav bez kalkulacije i bez toga i on je samim tim kad je odlazio Portugal ovaj rekao je da ide na pobedu i to je ostvario. Niko nije verovao. Tako je, mislim da dosta ljudi nije verovalo to, ali on je pokazao da ova reprezentacija ima kvalitet i da ovaj, ima čemu da se nada cela nacija. A što se tiče samog svetskog prvenstva, pa grupa da kažem nije ni malo laka, ali ovaj mislim da uz ovaj taj, da kažem, radi pristup koji smo imali do sad, da možemo da se nadamo nekom plasmanu, ajde prvo da prođemo u grupu, pa posle ovaj ćemo vidjeti. Jasno. Ništa, to bi bilo otprilike to. Želim da poželim sreću tebi i tvom klubu u narednoj sezoni, pre svega zdravlja, mislim da si ti to naglasio da je najbitnije, pa onda ko zna, možda se opet vidimo u nekom podcastu, tako da hvala ti puno na izvojeno vreme. Hvala i vama. Hvala vama gledalci na pažnji, pre svega još jednom msport.rs, glasajte za najbolje, tamo su vam sve informacije.